da je ministar energetike i rudarstva završio ekonomski fakultet u Beogradu. I opet napominjem, jedan jedini postoji ekonomski fakultet u Beogradu pod tim imenom, kao i u Banja Luci. Sve ostalo drugo su izvedenci u nekim nazivima upravljanje, management, inženjering i tako dalje. Molim vas, ovo je jako ozbiljno pitanje. Meni je jako neprijatno da ovom pričam. Mrzim kad pričam i pričam o ličnosti. Više volim da pričam o pojavama, ali ovo jeste jedna negativna pojava. Ako ministar može lažno da se predstavlja, zamislite šta onda da očekuje onaj čovjek koji gleda i sluša i čita informacije, a potvrđeno iz ministarstva da nije završio ekonomski fakultet u Beogradu, a zvanično na sajtu stoji da jeste, dakle nešto nije u redu. Ovo je jako ozbiljno pitanje, šta da čovjek pomisli, u kakvoj zemlji živim? Živim u zemlji u kojoj se ministar lažno predstavlja, navodi da je završio fakultet koji nije završio. Ja neću da se pretvaram, iako mi je neprijatno da pričam o tome. Neću da se pretvaram, da se uvažavam, da se sve uvažavam. Čak mi je ministar onako, čovjek je korektan, smiren, uljudan, prijatan, ali je to nedopustivo. Molim vas, prednesite to premijeru jer je rekao da će se pozabaviti ovim pitanjem. Ako se dokaže da je diploma lažna, dokazalo se da nije završio fakultet koji je naveo i obmanuo sve nas, obmanuo javnost da je završio ekonomski fakultet u Beogradu, a nije. Nego neki drugi, uopšte me ne zanima koji je to fakultet. A čak je i on sporan, ali o tome ne bi dalje. Ovo je jedna jako negativna pojava, nedopustivo je da sastav vlade bude s takvim ministrom. Hvala. Hvala.